Ovako iz vazduha izgledaju sela Negotinske opštine. Stanovnici ugroženih područja, poučeni iskustvima poplavljenih u maju, nisu se operali evakuaciji. Oni koji nisu morali da budu evakuisani rade na saniranju štete. Odjednom je krenula dozga, mi smo bili tu gore. Još jedan otrov je bio gore. Ja sam uspio da pobegnem na niže, povukao sam njih. Odjednom je krenulo kao cela kuća, kako ne mogu da objasniti, drveće i kamenje i kompletno sve. Znači, to je bilo kao u filmu Strave i užas. Nemam što da kažem, ne mogu ni da pričam. Šta vam je uništeno? Sve, cela kuća, znači, preći ćete sa gornje strane, vidjet ćete, znači, dva automobila, motori, ne znam više ni šta je bilo, znači, po dvorištu, sve. U poplavljena područja vojska sutra šalje tešku mehanizaciju kao i pumpe za vodu, generatore i cisterne za vodu, a iz MUP-a apeluju da su volonteri preko potrebni. Oko 150 evakuisanih iz Tekije od ponedeljka su u hotelu Đerdap. Bilo ih je više, ali su po mnoge došli rođaci i prijatelji. Oni čiji su domovi poplavljeni sa nevericom govore o događajima od pre dva dana. Ona bujica kada je gurnula od crkve prema nama dole sa kamenjima, sa blatom, sa sve, oni su me zatrpali unutra. Ja sam pala na leđa, meni je otišao i sto, i stolice, dobro, to nije bitno, ali ja sam se jedla izvukla iz mulja. Strašno, ja sam se uplašila, djeca se uplašila, počeli da plaču, pa da počeli smo da drhtimo i šta drugo da kažeš. Pa da, to je bilo jako strašno. Ja sam pobegla, moj muž je ostao. Gledala sam za goli život, on kaže da ja idem da se ja spasim ako ne može. Da smanje nivo ovog veštačkog jezera koje se formiralo u Grabovici, pokušat će stručnjaci i vatrogasci ogromnim pumpama velikog kapaciteta koje su dopremljene iz Kolubare, hidroelektrane Đerdap i termoelektrane Nikola Tesla. Ovi ljudi koji su nadležni kažu da se tu radi od više 3 miliona kubnih metara vode, znači jedna ogromna količina koju treba ispumpati praktično preko brane, prebaciti u Dunav. Poplavljeni meštani su u očaju, a oni do čijih kuća voda još nije došla, mole se da ih poplava zaobiđe. Struju nemamo, vodu nemamo ni da se kupamo, nemamo ni da se peremo. Odakle da uzimamo kuća, pozadi isto voda je skroz, ja sam bolesna, nemam ni tablete, ne znam kako da vam kažem. Pošto su mi obe kuće poplavljene, ja sada sam smešten privremeno kod komšije, a kad ću da se vratim ovde, ne znam. Ne može, što kaže, ni u kroz da idemo, sve je potopljeno, to je mrtvo. Dalje ne znamo šta će, nemamo struju, nemamo drva, nemamo ništa, dalje šta će da budete, vidimo. Nivo vode u pojedinim delovima Grabovice prelazi i 4 metra. Vozeći se čamcem kroz selo, nailazili smo na zarobljene životinje, koje je na jednom mestu samo poplava mogla da sastavi. Selo Grabovica na putu između Negotina i Zaječara danas je pravo ostrvo. Ne može se drumom, može se jedino sa vode kojom je i samo okruženo, a sve posljedica bujičnih potoka i rečica. Slike govore više no što možemo deskriptivno rečima opisati. Ljudi su obuzeti nevoljom koja ih je snašla, trude se da poprave što se popraviti može, malo toga su kadri, pomaže im i žandarmerija i pripadnici sektora za vanredne situacije. Ono što svakako treba reći u ovom trenutku, teška mehanizacija RTB-a je na terenu i ovo bi možda bila prilika da pozovemo i sve one koji imaju tešku mehanizaciju, buldožere, utovarivače, sve te teške mašine koje mogu da pomognu da eventualno kontaktiraju sa mesnom zajednicom u Brzoj Palanci i da im pošalju pomoć. Mi smo danas razgovarali sa ljudima koji kamionima žandarmerije dolaze u Brzu Palanku iz Grabovice, ne bili nabavili nešto hrane, možda lekove i vodu. Šta vam najviše nedostaje tamo? Pa namirnice glavne koje su potrebne čoveku, hleba, voda i ono konzervili nešto u tom smislu, da vome. Ali možemo da kažemo da je to slaba organizacija, da su te dostave malo za ovo domaćinstvo koliko je ovamo. Samo Grabovica ima 600 domaćinstva. Kako ste došli? Pa voze nas ovim kamionom, vojnim. Je li ima nešto da se kupi u Grabovici? Pa do sad smo mi, pošto radimo tamo u prodavnici, bili smo u prodavnici koliko smo mogli da im pomognemo i to je to. Sad smo zatvorili i pošli jer zbog vode.
Dva dana i dve noći teška mehanizacija raščišćavala je nanose na ulazu u Tekiju iz pravca Kladova. Posle mnogo muka napravljeno je 100 metara prolaza za saobraćaj, kroz mulj visok 10 metara. U dvorištima porodičnih kuća posla sada ima za sve. Sad ljudska ruka ovdje ne može ništa. Ovo bez mehanizacije ništa ne može. Brinemo se zbog brda. Kažu da će bude klizišta, to nam je najveća briga. Složni mešteni Tekije organizovali su se da raščiste i ispred kuća onih koji su evakuisani. Mi smo ovdje kao jedna porodica, dosta su ovdje familije povezane, tako da delimo to dobro i zlo zajedno. Komunikacija sa ljudima koji su ostali u Tekiji danas je bila lakša jer je mobilna mreža proradila. Najveći problem u naselju i dalje su struja i voda. Konzerve i flaširana voda dopremani su i danas. Lokalna samouprava bez pomoći Republike Srbije ne može ništa ovdje da radi. Mi smo se dobro organizovali u prvom trenutku da spasimo ljudske živote i to mislim da dobijamo priznanje sa svih strana da nismo sedeli skrštenih ruku. Stotinak evakuisanih iz Tekije koji su dva dana proveli u hotelu u Kladovu prebačeni su u sportski kamp Karataš u kome će biti dok im se kuće ne osposobe za život. Tamo bi imala želju da idem do kući da vidim šta je. Gledajte vesti B92. Posle spasilačkih ekipa stekli su se uslovi da u selo Grabovica kod Kladova stignu i novinari. Tamo je bio i naš Filip Čukanović. Filipe, kakvu ste situaciju zatekli u selu? Ako moram da odgovorim u tri reči, situacija je alarmantna. Mi se sada nalazimo na obali Dunava u mestu Brza Palanka na samoj granici sa Grabovicom. Verovali ili ne, 3 miliona kubnih metara vode se slilo u ovo područje. Ogromna količina vode i praktično je potopila tri sela uz Dunav u okolini Kladova. Sada ćete imati priliku da vidite i pumpe koje rade na ispumpavanju ove vode. Kada je budu ispumpali, što će biti za 10-15 dana, nadaju se nadležni u najboljem slučaju, ako dozvole vremenske prilike, onda će se i voda povući i situacija će se normalizovati. Kada je u pitanju trenutno stanje u Grabovici, neverovatno je da su delovi sela pod vodom. Maltene voda je došla do krovova kuća, a delovi sela su potpuno suvi. Oko 700 stanovnika selo ima. Reč je uglavnom o ljudima koji žive u inostranstvu i u kuće koje su uložili nekoliko desetina hiljada evra sada su potpuno uništene. Ipak tu su njihovi roditelji koji su evakuisani, koji su neutešni. Do njih sada dolaze i voda i hrana i lekarske ekipe. Danas ih je obišao i ministar Nebojša Stefanović. Kako je sve to izgledalo? Kako izgleda Grabovica danas? Vidjet ćete upravo sada. Ovako izgleda Grabovica, mesto nedaleko od Kladova. Delovi sela su pod vodom već dva dana. Stanovništvo je evakuisano, međutim, neki žele da vide kako im sada izgleda domaćinstvo. Ministar unutrašnjih poslova meštanima je pružao utehu. Tačno, nemam ništa, ništa više od moji celi život. Ispumpat ćemo vodu, popravit će se kuća. Pored utihe, Nebojša Stefanović obećava i konkretniju pomoć. Stiže nam tako i hrana, bit će lekari, voda, sve ono što je potrebno. I to i lekovi, naravno. U Grabovici uglavnom žive roditelji čija deca rade u inostranstvu. Kuće vredne po nekoliko desetina hiljada evra, domaće životinje, automobili, sve je pod vodom. To je došlo, samo vidimo da dođe od Dunava, tamo samo dođe stigo do kraja kapije i posle još malo i došlo sve u Avliju, nemamo de. Kako ste se evakuisali? Smo otišli gore na Senjak, a uzela sam samo staru babu, imam za 91 godinu. Smo uzeli gore i smo stavili. Najstariji meštani Grabovice ne pamte ovakvu katastrofu. Imate 91 godinu, pamtite? Nikad. Bila bujica, ali ni ovako bujica. Nisam u moj život 91 godinu. Ne. Kako ste vi uspeli da se spasite? Pa evo, moja kuća ovo sve ugrožena. Evo ova bela. Bela kuća, sve bela ograda, sve moje, sve upropašteno. Stvari, nameštaj, sve, ja sam sam. Imam unuka od ćerke u Švedsku. Sam sam kući. Evo ovako idem, kao prosjak. Srbija ponovo gleda slike majske katastrofe, ovoga puta u istočnom delu zemlje. Postavlja se pitanje, može li se ovakva katastrofa predvideti? Naravno da država mora da uloži dodatna sredstva u, da kažem, i u nasipe i u drugu odbranu, ali od bujičnih potoka i reka, ona koja faktički dolazi usled određenog proklizavanja brda, kad imate klizišta koje otvaraju
takve vrste izvora, veoma je teško predvideti gdje će to da se dogodi. U naredna dva dana trebalo bi da dođe do stabilizacije vremena, što će olakšati ispumpavanje vode u Dunav. To bi trebalo da Grabovicu, Tekiju i okolna mesta oslobodi vode. I dalje smo slikom na obali Dunava u blizini mesta Grabovica. Preko, kao što sam već rekao, 3 miliona kubnih metara vode se slilo u sela uz Dunav u okolini Kladova. Kako se to dogodilo, reći će nam gost vesti Dragan Dončevski iz sektora za vanredne situacije. Mi smo svedoci da je u posljednjih nekoliko dana bila velika kiša i te padavine su u stvari bujično donele tu vodu. Iako se mi nalazimo odmah ovdje pored reke Dunav, ta reka Dunav uopšte nije pravila probleme ovih dana. Kažem, bujične poplave, velika količina vode, nagla je doprinjela i sve one atmosferske padavine koje su došle, dotrle su do toga da je sva voda slila u ovu depresiju koja se ovdje nalazi iza nas. Kako ste rekli, radi se od više od 3 miliona kubnih metara vode. Mi sad pokušavamo sa jakim pumpama da ispumpamo tu vodu. Posljednja neka merenja su pokazala da su neka 2 ili 3 cm već počeo da opada nivo vode. Ja ne bih zaista prognozirao kada ćemo mi tu vodu ispumpati, kada će se vratiti. Ali govorimo o danima ili o nedeljama? Ja bih pre rekao da će to trajati nedelju i više. O danima mislim da je to prekratan rok. Tim pre što može prouzrokovati probleme i dalje, to je da Republički hidrometeorološki zavod najavljuje za sljedeći vikend, za subotu i nedelju, ponovo kiše i to opet može biti problematično ako se desi na ovom području. Ima li dovoljno mehanizacije, ima li dovoljno ljudi, pumpi? Ljudi ima apsolutno dovoljno, s tim što su ljudi rade i pumpanje vode, a bavimo se i drugim poslom, odnosno bavimo se i distribucijom hrane i vode u ugroženom stanovništvu. Što se tiče pumpi, nemamo dovoljno pumpi velikog kapaciteta i pokušavamo da nađemo još pumpi da bismo ubrzali taj proces. Kada kažete da nađemo, na koji način? Kako? Pokušavamo da sarađujemo preko hidroelektrane Đerdap sa kolegama iz Rumunije. Taj deo obaveza su oni preuzeli na sebe, a pokušavamo da i ovdje unutar nas nađemo neke pumpe koje su kvalitetnije i koje imaju veći protok da možemo što pre da završimo ovaj posao. Meštani čiste svoje domove, ali se i dalje boje novih padavina. Zbog poplave koja je potopila čitavu kuću i uništila sav nameštaj, Ljubinka Prvulović iz Samarinovca, koja živi sama u porodičnoj kući svojih sinova, već 4 dana spava kod prvih komšija. Ova 82-godišnja baka kaže da ne pamti da se ikada dogodilo da se mala Dubljanska reka izlije takvom žestinom. A ja gledam tu na vodu, znaš, samo jedna stepenica, druga stepenica i tako dok je stigla u sobu. Šta da radim posle kada je stigla u sobu, ja idem na prozor. Moram prozori i izvićemo tamo. Bre, puno ljudi tamo u putu. Dođite, bre, izvadi mi odavde jer umrem tu, dođite. Sličnu sudbinu doživjela i njena komšinica. Smo se uplašili mnogo. Da. I šta vredi, došla je do tamo, do ovde došla. Do ovde. A o sili kojom je voda protutnjala kroz selo Samarinovac, možda najbolje svedoči gvozdena kapija na ulazu u porodični dom Dragana Palaneskovića. Niste mogli ništa da reagujete, da nešto sakrijete, ili to je samo jedno kao bomba kad pukne, to je to. Voda je ušla sa unutrašnje strane i ovdje na ovu kapiju je izašla. U dvorištu Miroslave Lalić danas se suši tek ponešto od onoga što je ostalo u komadu, u podrumu i prizemlju porodične kuće. Katastrofa, sve nam je dole puno vode, metar i po bila voda. I sve uništeno, što god smo imali, televizor i trosed, dvosed, mislim regal, sve je to. Sad samo napolje možemo da vidite, sve smo to bacili. Meštani Samarinovca kažu da se voda koja je upravo naišla ovom ulicom iz Dupljanske reke i potopila ih u roku od svega 15 minuta, neočekivanom brzinom i povukla. Oni se raduju tome što je posle dve nedelje obilnih padavina u ovom selu danas granulo sunce. Međutim, dodaju da žive u strahu od novih kiša i toga da im se nesreća koja im se dogodila ne ponovi. Za vesti B92 iz Samarinovca, Sonja Kamenković. Mi se nalazimo na putu između Brze Palanke i sela Grabovica, a do Grabovice se, kao što i sami možete vidjeti, jedino može doći čamcima. U centru Grabovice poplave su napravile ogromno jezero, pa se koriste sve raspoložive pumpe za ispumpavanje vode sa ulice i iz kuća.
Neki meštani se još uvek evakuišu, a ljudi apeluju na pomoć u vidu hrane i vode. Da kažemo da danas je i ministar policije Nebojša Stefanović obišao Grabovicu i obećao da će država pomoći u sanaciji štete. Pomoć se najavljuje i iz dijaspore, jer upravo iz Grabovice veliki broj ljudi radi u inostranstvu. Kiša jeste stala, ali je i dalje ovde sve pod vodom. Naše ekipe su na terenu, pa da vidimo šta su oni zabeležili. Situacija se polako stabilizuje. Meštani poplavljenih područja apeluju da im je potrebna voda za piće, hrana, obuća i pumpe za izbacivanje vode. Ukupno je evakuisano više od 400 ljudi, a 3 osobe su nestale. U pojedinim naseljima vodena stihija iza sebe ostavila pustoš. Imam sad 71 godinu, nikad više u životu ovo nisam vidio što je danas. U ponedjeljak ujutru oko 10 sati ovako pojavio se ona voda. Naglo došla. Oko 11 već ušla u, ali onda ušla u kuću, u pomoćnu zgradu, posle, to je sve za 20 minuta ušla unutra. Sino smo morali majku da prebaci, jer nadošla voda mnogo, jer ušla već skoro u sobu. A ona stara i ovako ne može da ide i morali smo kod moje sestre u Ljubičevac da je prebacimo. Put Tekija Kladovo je raskrčen i delimično prohodan, dok je put Negotin Kladovo i dalje u prekidu. U naredna 2 do 3 dana vojska će postaviti pontonski most kako bi ovaj pravac bio povezan. Dve velike pumpe Vojvodina voda dopremljene su do sela Grabovica, pa se nastavlja ispumpavanje vode i čišćenje terena. U okolini Majdanpeka poplave su najveću štetu nanele u selima Boljetin i Oreškovica. Novu pretnju predstavlja reka Nera kod Kušića. U sektoru za vanredne situacije poručuju da su sve službe spremne u slučaju da vodostaj dostigne granicu redovne odbrane od poplava. Aleksandra Jeremić, Televizija Pink.